Napolju vaje sneg, a mi zaista imamo jedan od najlepših pogleda u našem gradu, a na moje veliko zadovoljstvo mi smo danas u jednom predivnom prostoru, punom duha i šarenila, sa gospođom doktorkom Vesnom Jugović, novinarom i politikologom. Da, ne pomislim da sam lekar, doktor sam komunikologije, tako da... Gospođa Vesna, hvala vam puno što ste izdvojili malo vremena za nas i što ste nas primili ovom ovako vrlo inspirativnom i vrlo interesantnom prostoru. Nema na čemu, volim da uživamo svi zajedno. Kažete mi za početak, neki znaju, neki ne znaju, evo sada polako gledamo da li će otići, da li neće, nebitno, ali kakva je vaša veza sa Donaldom Trumpom? Ja mislim da to malo ljudi zna. Mislila sam dugo da je to slučajnost, međutim, očigledno da u životu nema slučajnosti. Ja sam ga srela 1994. godine na Havajima i htjela sam da ga intervjušem i on je rekao ne može intervju, može da mi da nešto drugo. Ja kažem šta? Pa kaže licencu Miss Universe za, tada je bila Jugoslavija. I ja sam pitala šta je to? Znači, u suštini nisam ni znala o čemu je reč. Sad sam bila spoljnopolitički novinar RTS-a i urednik, jel? I ja sam rekao, ok, baš sam htjela da tražim neko pribežište, obzirom da sam bila prvi ratni ženski izveštač i navukla sam velike traume i velike muke i prosto sam tražila, vapila sam za nekim prostorom gdje bih mogla da se spasim, mentalnim prostorom, nekim skloništem mentalnim, da kažem, i ispostavio se da je to sklonište bila moda i lepota. I upravo je krenulo sa Trumpom. Ja kažem, ok, ajde da vidimo šta je to. I tako sam dobila licenciju i počela da radim izbor Miss Jugoslavije, posle Miss Srbije Crne Gore i sada odvojeno vodim jednu i drugu državu, jer to su licence koje u stvari daju pravo da na tim teritorijima državnim ti jedino biraš, imaš monopol preko franšize, preko licence, da biraš oficijalno najlepšu devojku te države koja u stvari predstavlja tu državu na velikim svjetskim takmičenjima od Miss Sveta do Miss Universa. Zašto sam ja bila u toj želji ogromnoj da izađem iz tog jednog negativnog okvira u koji smo upadali 90-ih i zašto je to baš bila Amerika? Ja sam, kada sam završila to mučeno izveštavanje, gde sam potom fasovala i bolest štitne zljezde, naravno to ne može normalno čovjek da izdrži te zaklane ljude, da slika i snima i da dožive te užase, da to zabeleži. Otišla sam poslije toga u Vašington u ime RTS-a, bila sam u Vašingtonu mjesec dana, bila sam u kongresu, radila u kongresu sa kongresmenima i senatorima intervjue. Bila sam u Woodrow Wilson centru, strateškom centru, savjetodavnom, u Brookings institutu. Dakle, napravila sam jedno 20 emisija gdje sam pokušala da otkrijem i sebi i naravno gledalcima kako je moguće da Srbija i Amerika opet nisu zajedno, kao što su bili u Prvom svjetskom ratu i Drugom svjetskom ratu, bili su saveznici. I kada sam to u stvari sve razotkrila u svojoj glavi, napravila sam emisiju, emitovala, onda sam eto na kraju srela Donalda Trumpa i izašla sam ne iz novinarstva i ne iz RTS, ali sam prošla u jednu novu oblast koja me je umirivala, koja me je bavljanje lepotom, to je nešto što je privilegija. Bilo da je to lepota ljudi ili umetnost, mislim, to je zaista biti blizu toga ili uticati, ostvarivati lepotu, kreirati, to je u bilo kojim vremenima i u bilo kojoj državi vrhunski posao, privilegovan posao. Što po čemu pominjem kongres? Zato što sam tada, već tada, shvatila pogibeljnu sistemsku igru koju Amerika sama sebi zacrtala. Sad to vidimo, to nije Amerika, nego znamo koja je Amerika. Amerika korporacija. Da, u stvari, uvede lobby sistem u svoj sistem i taj lobby sistem je polako urušavao američki interes. Bilo mi je diskutabilno kako je moguće da, pošto
se uvode te zemlje, te korporacije, te privatni uticaj preko određenih firmi i tako dalje, izvanično, kako je moguće da dođe do situacije Amerika da njen interes, američki interes u kongresu preko tog lobiranja postane nešto što je ostatak od svih tuđih interesa. I baš evo sad nešto najnovije što sam čitala, jako je važno. Naravno, postoje liste, te liste i finansiranja lobističkog zvanična izdaje Foreign Lobby Watch. Imamo 10 zemalja koje najviše ulažu u lobby sistem Amerike. Vrlo interesantno, do novembra meseca je to bila Kina. Prvo mesto, 35 miliona dolara. Posle toga je Katar, zatim Japan, Južna Koreja, Rusija na petom mestu, vrlo zanimljivo, Bahami, Marshall Islands, Emirati, osmo mesto, Bermuda i Izrael na desetom mestu. To su tih 10 država koji u stvari direktno utiče na američke kongresmene i senatore i na ceo taj sistem da bi proturile svoje interese. Naravno, ovde nije zabeleženo što dođe ispod šaša, a toga sigurno ima, što se direktno daje lobistima, evo da pomenemo Bajdena, potencijalnog predsednika Amerike, koji je sigurno dobio u svoj džep milione radeći za šiptarski i albanski lobi, promovišući njihov interes, i to dobro promovišući interes u Americi. I s tim uvezi moram da kažem, da pomenem Miloševića, u tom trenutku sam shvatala da Milošević je bio starokova čovek. On je verovao da će istina pobediti. Međutim, kad će pobediti, koliko će biti troškova dok pobedi ta istina, to je pitanje i vidimo sad dok smo stigli. On nije davao pare za lobiranje. Ostale bivše republike koje su se otcepljivale od Jugoslavije, jesu. Znači, tad kad sam krenula u istraživanje američkog društva i situacije tamo, upoznala sam Trumpa i sve vreme do danas pratim dešavanja u Americi, pratim dešavanja pre svega globalističkih ljudi, pratim njihove agende, pratim njihove papire, i ti papiri najbolje pokazuju tome šta oni spremaju i šta će da uradi ako se ne otmemo i ne pružimo neki otpor. Znači, to je nešto što je kontinuitet u mom radu, jer jednom novinar, uvek novinar, ne može čovek da izađe iz toga, iz te znatiželje. Ja sam jako znatiželjna osoba i mislim da novinar bez znatiželja, takvih nažalost ima, onih ukanalisanih novinara koji pre svega neće da pitaju, ne umeju da pitaju, a i zabranjeno im da pitaju, tako da ja nisam tog tipa novinar. Ja sam, evo, do dan danas dogurala sam do nekog, da kažem, jedne samostalnije forme novinarstva, ajde da kažem, i više forme. Intervjusala sam Mandelu kao poslednji novinar na svetu, pa sam napravila knjigu Mandela Kod, koja je opet trebala da bude promovisana u Ujedinjenim nacijama u Njujorku u martu mesecu. Recite mi, koliko dugo ste vi bili u Njujorku? Kada? Pa u tom periodu? Pa to je bila, nije to bilo nešto dugačko, negde oko mesec i po dana zajedno. A dobro, naravno... Ali sam stalno išla non-stop, ja u Americi stalno, svake godine odem do Amerike. Mislim, Njujork je na neki način postoji moj grad. Kažete mi, ba lepo imati dva velike grade, da se... Koji je veći, Njujork ili Beograd? Mislim da je Njujork. U svakom pogledu? Pa dobro, mislim, dobro, zavisi koji kriterijum uzmete. Ali Njujork je centar sveta, bio. Centar sveta, ako nisu počele ove muke američkog naroda, bio je centar sveta Njujork. Znači, kad kažeš centar sveta, to je bio Njujork. Sad više nije. A gde je danas centar sveta? Pitanje je za analizu. Ne znamo gde je centar sveta. Mislim, ne samo to, ta činjenica da se Amerika urušila kao i Rimsko carstvo iznutra i više nije centar sveta, kao što je bila decenijama, jel? Već su se stvorili novi centri sveta, kao jedna polarizacija, ne znam, od Moskve do Kine, kineskih centara i nekih drugih centara. Znači,
razrobila se ta naredbodavačka struktura u svetu, što je jako dobro. To je jako dobro i mislim da ne patim što više New York nije centar sveta, ne patim što će imati takav pad Amerikanci, jer prosto tako je moralo biti. Žao mi je tih ljudi u Americi, žao mi je narednih događaja, žao mi je njihovog nerazumevanja, i oni su u stvari bili u strukturi obrazovanoj i informativnoj koji ih je onemogućavalo da saznaju šta se dešava u drugim delima sveta. Tako su i abolirali ono što se dešavalo od bombardovanja Srbije, Libije do Iraka i ostalo. Ali ne možete to spuštiti na nivo ljudi, prosto ljudi svugde, pa i ovde, da. Bilo gde, da, nisu pretjerano obrazovani. Oni su bili posebno na tom nivou. Amerikanci su bili posebno indoktrinirani, znači posebno. Pa dobro, ali oni su velika zemlja, oni su imperija i prosto je nikad nije bilo ni kad je bilo da se lav bavi čim onim što radi miš, to je prosto nerealno očekivati. Kao što je nerealno očekivati da prosječan stanovnik Rusije, ne znam, zna nešto više u Srbiji ili tako dalje. To je elementarno, to je naš problem što mi volimo malo da budemo veći. Moram da kažem da saznamo neke stvari vezane za globalizam, evo ako pričamo o tome. Globalisti su iznajmili Ameriku. To je teza koju sam odavno otkrila, pre 30 godina. I oni ne vole Amerikance. To nisu njihovi ljudi. Oni na njima vežbaju sve. Od genetske modifikacije, proizvoda koje jedu, za svega ostalog. Brisanja mozga i svih vrsta eksperimenata koje pre svega na Amerikancima rade. Znači, oni su nešto što je izvan Amerike, što je nad Amerikom i nad celim svetom. I sada ne znamo šta će biti sada. Vidjet ćemo do 24. u stvari to je taj termin koji je najbolji, najjači. Šta će se desiti u Americi i posle toga. Ali sigurna sam da su globalisti već našli novo rešenje gde će da se prebace. Neki su se u najvećim delu prebacili u Kinu. Nije čudo što je u Wuhanu, dakle, bila laboratorija na kojoj su radili Bill Gates i Soros i tako dalje sa Kinezima. I nije čudo što je Pfizerova vakcina nastala tako što je ta firma otkupila taj recept, jel, vakcine od jednog bračnog para iz Nemačke, to su Turci naučnici, koji su tu vakcinu napravili zajedno sa Kinezima. I onda su, u stvari, prodali su svoju vakcinu Pfizeru, drugu istu vakcinu su Kinezi odneli sebi, je li tako? Tako da je verovatno jedna od tih kineskih vakcina ista što i Pfizer. Znači, to je ta ista vakcina. A mi treba da istražujemo da li jeste ista vakcina. Dobro, da li oni imaju nekoliko vakcina? Verovatno. Da, ali to sve generalno ne menja činjenicu. Vakcina je vakcina i ne menja činjenicu da upravo te laboratorije su finansirane uvek od strane nekih kompanija sa strane. Naravno da Odmotavić ima, da sad ne ponavljam, imali su emisiju o tome, pa ko hoće neka pogleda. Da. Kako i ko sve finansira, znači, laboratoriju u Wuhanu i ko stoji za svega. I naravno ste u pravu da sve se svede na Bila Gatesa, koji to i ne krije, da je on takozvani filantrop. Ali moram samo da otkrijemo važnu stvar za Kinu. Otvaranje Kine ka svetu, a sad da vidimo ka globalistima, je u stvari započeo Kissinger. Odavno, pre nekoliko, pre 50 godina, 40 godina, kada je prvi put bio tamo, i očigledno je ta jedna veza koja se sve više produbljavala, u stvari, počela tada. A znamo ko je Kissinger, znači, jedan od glavnih vođa CFR-a, Council for Foreign Relations, to je u stvari centar sveta. Eto, tako ste mi pitali, centar sveta globalističkog. Council for Foreign Relations, to je centar sveta. Tamo je, znači, Kissinger i bili su to, oni imaju svoje ljude. Ja sam imala prilike 92. godine da vidim liste tih članova te institucije koje je u stvari neformalni centar, ali centar. On u stvari koordinira i federalne rezerve i vladu Amerike i tako dalje. I videla sam te liste
oni imaju te članove po raznim domenima, ne znam, ekonomija, crkva, ovo, ono, već kultura, tako dalje, i ja sam otkrila na tom spisku dva naša čovjeka. Koji su to ljudi? Jedan, ja sam pročitala lično, slično sam čitala tu listu, znači nije baš neko nekog bio, nećete verovati, jedan je pokojni, inače divan čovek, ja sam napravila jedan od ključnih intervjua s njim, Dragoslav Avramović, on je bio, ako se sećate, za vreme Miloševića, on je počeo... Super dekad, tako zove, da. Super dekad, da. Jedan je on, tada nisam znala, jel? A drugog ne bih da je imenujem, pošto je živ. I u crkvi je. U kojoj od crkava ovdješnjih? Pravoslavne, našoj. Kažete mi, ba dobro, da, ono što vi znate, pretpostavljam da i oni malo prilježniji koji se bave time znaju da je to, kada već pričate o tom poretku, to je projekat koji je jednostavno više decenijski, znači nije ništa, ovde se nešto svi čuđevamo kao desilo se preko noći, nije. Sami ste rekli. Ono što ja pratim, znači 30 godina, od 90. kada su došli kod mene u kuću neki likovi, doneli su mi sve te informacije, knjige, kasete, o novosadskom poretku. Tad je već, 92. godine, da zaboravimo, je već prva agenda zvanično ušla u Ujedinjene nacije. Znači, agenda 2021. Znači, oni su imali te papire, te dokaze, te izjave i to sve. I muž i ja smo onako blenuli, jer to je zaista bilo otkriće. Otkriće veliko za mene, potpuno poremećena istorija. Znači, jer taj paralelni plan njihovog stvaranja novosadskog poretka, te grupe ljudi, je u stvari bio za mene neobično važan. Mi smo onda videli odbljeske njihovog rada u nekoj formalnoj zvaničnoj istoriji sveta. Znači, šta stoji iza Francuske revolucije, pa šta stoji iza rušenje Berlinskog zida ili šta stoji iza septembra 11. Znači, istina, meni lično je trebalo jedno 6 meseci da u to, da to, ne da poverujem, jer ima to, tu su činjenice, nego prosto da pojedem to, da shvatim, da prihvatim tu jednu vrlo monstruoznu igru, koja, videli smo posle po tim papirima, istraživanju, mom ranije, traje već vekovima. Znači, reč je o vekovima, jer globalisti u stvari, stvaraju svoj plan, stvaraju plan, formiraju ga već vekovima, ajde da kažemo najmanje 3 veka, na primjer, 2,5 veka, ajde da kažemo tako, i da prosto, recimo, Amerika je, na primjer, kada je osnovana 1776. godine, to je taj moment kad su oni shvatili da treba da naprave novi sistem, novu državu, novi sistem po njihovoj viziji. Amerika je nastala po njihovoj viziji. I nije čudno, tad sam htela da pravim jednu emisiju, u stvari seriju emisije, htela sam da idem u Ameriku da pravimo muža emisije za RTS, i dobili smo čak i podršku tadašnjeg generalnog direktora. To je bila skupa igranka. Za nas 4 je trebalo mesec dana aviona, putovanja, ja sam unapred već dogovarala razgovore sa globalistima i antiglobalistima, 92. i 93. godine. Tad sam saznala, na primjer, da je već 92. godine bio spreman svetski ustav. Svetski ustav je bio spreman. Znači, to je jedan bračni par pravnika u Čikagu spremio, završio, pripremio za globaliste. I taj svetski ustav je bio, znači, bio nad svim ustavima sveta, pa i nad američkim ustavom. I nije čudo što se sada upravo igra igranka oko Trumpa i Bajdena, kao dva vrha, dva ledena brega, ajde da kažem, gde Trump u stvari insistira na ranijem ustavu i na poštovanju ustava i to Republike Amerike, a Biden u stvari govori o korporaciji Amerike. To su dve različite Amerike. Korporativna Amerika znači da su korporacije. To je vrlo interesantno, oni ne kriju. Oni su jako... To je sve jako interesantno, da za mene ne postoji boljeg filma od ovog što se nama sad dešava. Ne postoji bolji film. Da nije tragično, bilo bi senzacionalno.
Znači, pratim sve, pratim društvene mreže, pratim i globalisti, ono što se ne, pratim i medije, ove, ove, da kažem, ove mainstream medije, i uopšte u toj razlici se vidi stepen zategnutosti te dve istine. Na mainstream medijima ne možeš da vidiš bukvalno ništa što se dešava, ali bukvalno ništa. To je vrlo interesantno koju su brzinom uspeli, tu u Bremi ove naše medije, koju su brzinom uspeli da tu strogoću uvežbaju na svim medijima, ovaj, mainstream medijima u svetu, znači i su takozvani suverenim zemljama, ali ako neko drži tvoj medij, a ti se zoveš suverena zemlja, znači da nisi suverena zemlja. Znači oni su, ovaj, oni se bave opsenom. To je osnovni metod. Opsena. Znači i sve unapred objave. Ali objave tako da se o tome ništa ne zna ili da se ne primeti. To je za mene fascinantno. To, oni su ljudi najvišeg stepena inteligencije. Zaista to je. Ali to govori o tome da inteligencija ne znači, inteligencija bez morala, bez etike je vrlo opasna, đavolja je, satanistička je i može da, da uništi čovečanstvo. Znači, svaki intelektualac, ima ih puno i na našim ovim krajevima, bez morala, bez etičkog kodeksa, on je bezvredan, čak i opasan. A ko su oni? Znači, znamo ko su oni. Satanisti, znači oni imaju jako dobra imena. Imaju ime globalisti, imaju ime demokrate, imaju ime liberali, neoliberali, a u stvari su satanisti. Znači oni zaista imaju svog Boga kome se molaju, koga veruju. S tim što Satanu izjednačavaju sa Bogom. Znači nije, on, nije Satana ruka Boga, nego je on sam Bog. Znači i te orkestracije su radili vekovima. Oni su u stvari bežali iz hrišćanstva i zato je hrišćanstvo u velikoj krizi. Znači hrišćanstvo je dovedeno zaista na, na kolena pada. Mislim, to je nažalost, ali mi ne smemo, mi hrišćani ne smemo se dati. Ne smemo se dati u svakom pogledu. I otporom, ali i oprostom. Mislim da je oprost, oprost koji nas snaži. Znači, o tome govorim. Ove, naravno, u, u nekim pravnim regulativima, vidjet ćemo opet, kažem, kako će stvari da se završe oko Trumpa i Bajdena i oko te igre u, u Vašingtonu. Vidim, naravno, da je Vašington potpuno zatvoren, ali potpuno, da je tamo 20.000 vojnika, neko kaže 25.000. Vidim danas 16, znači juče, dakle, ti vojnici su navodno tamo da omoguće inauguraciju. Pitanje se postavlja, kakva je to pobjeda kad ti treba 25.000 vojnika da te čuva da bi napravio inauguraciju, tako? Postoje neke što kažete, ovi, ja sam nešto čitao ovih dana i baš noće s malo listajući već po navici šta se događa preko Bare. Da. Ovi, postoje neke indicije da se pripremaju neke terorističke akcije, neke false flag operacije. A to su formalno da rečene se... stvari. Ne, ali zajedno malo da analiziramo. Naprimer, sada na, na, na Facebooku, evo sad su nešto kao vraćali, ali oko, oko mislim da pratilac je imao tempo oko 35 miliona. A Biden ima nešto blizu 7 miliona. U svim domenima da kažem uspeha u političkom statusu, Biden je nisko. Znači, znači on nema ni, on jednostavno i svojom pojavom, on vidi se da je senilan i da je star, i svojim nastupima, svojim govorima koji, gde se gubi, gde počinje da priča o svojim nogama i dlakama na nogama u nekom trenutku, u nekom govoru. Mislim, o tome da spava dok ga intervjuše CNN. Bukvalno spava u kadru. Ovaj, znači, on je, da je, što bi rekao, Trump proveo cele izbore u podrumu. Nije zašao napolje uopšte. Znači, on, jednostavno, njegova kampanja nije osmišljena ništa specijalno. Znači, to su sve dokazi da, da je igra urađena, pobjeda urađena na drugi način. Na drugi način. Na, ali je žalost. Pobjeda. To mi sad ne možemo da usporavamo ili da. Potpuno je, znači, da li je ovako ili onako, se, ali je pobjeda. Ja sam novinar, i... ja sam novinar, mogu da pitam, mislim. Neću ništa usporavati, nego pitam. Prema ovim dokazima da imamo zašto i kako. Pa ne, ne slažem se, ali onda ja potpuno se slažem s vama, ali ja onda postavljam drugo pitanje. Meni nije jasno to. Zašto se mi uopšte toliko do najsitnijih nekih crevaca bavimo tom pričom između Trumpa i Bajdena, kada objektivno tu gledano s aspekta, znači tog, što, ako već hoćete, globalizma, satanizma, bilo čega, da. I odnose prema nama.
Da. Kao pravoslavni hrišćanima. Da. Ako potpuno se slažem s vama da je cijela ova igranka protiv hrišćana, ali je bilo bitan detalj, ne samo protiv hrišćana, nego protiv pravoslavnih hrišćana, i da je zapravo jedini spas i nešto što može spasiti čovečanstvo u ovom trenutku, to je pravoslavno hrišćanstvo. Cijela igranka, oba igrača je usmerena protiv nas. Znači, gledano sa tog aspekta, meni je potpuno svejedno da li se titular zove Trump ili se zove Biden. Razlika jeste, mogu da se složim s vama, da je ovaj možda malo više smrt oko njega i da je možda malo ovako, kako da kažem, taj zadak smrti se više širi oko Bidena nego oko Trumpa. Ali, opet kažem, kao neko sa... To surovo dobro rekli, zadak smrti. Kao neko sa ove strane, da. Potpuno mi sve jedno i... Ja mislim da niste u pravu. Čega niste u pravu? Zato što su to dva koncepta svetskog postojanja. Znači, gde mi, bez obzira na... prvo da vam kažem, Trump je veliki hrišćanin. On je teški hrišćanin, da bi rekli, teži oblik hrišćanina. Baš poslednje što sam videla, i prvo negde pre godinu dana, bila je jedna fotografija, nisam bi sačuvala, gde Trump žmuri i na njegovim ramenima i oko njegove, na njegove glavi su sve neke ruke. To je, ne znam, 20-30 ruku. I onda sam gledala proširenu fotografiju. Ko su to? To su bili sveštenici hrišćanskih crkava. Hrišćanske crkve, ali ima tamo. Dobro, znam, ali nemojte to, sad idemo u priču, da sve smo... Ne, ajde se vratimo. Znači, on je hrišćanin. On je hrišćanin, nije pravoslavni hrišćanin. I samim tim to je nebitna stvar. Ali da pustimo to hrišćanstvo, nego da pustimo dve vizije. Ajde da tu spoljno političku viziju. Znači, nema sumnje da Biden i njegova ekipa, jer Biden će trajati jako kratko ako bude na vlasti. On je prosto izabran da nisu mogli da ga zamene, pa su pripremili ovu Harrisovu potpredsednicu. Oni bez sumnje izvlače energiju Americi, jeli, i sebi kao globalistima kroz ratove. I nemojte sumnjati da će ako on opstane i ta ekipa, da će oni tu početi da brčkaju svuda po svetu, možda i na Balkanu. Hoće, to nije sporno. Znači, za razliku od Trumpa koji to ne bi uradio. Znači, ajde gledamo samo tu jednu. Drugo, Trump se zaista bori za tradicionalne vrednosti, a ovaj je za neku novu Ameriku, gde u stvari, iza njega, inače mimo Bajdena i ranije, za demokraciju su uvek glasale obodne države Amerike. Znači, one koji gleda na more, istok i zapad, Kalifornija i ove nekoliko država prema Atlantiku. A za Trumpa je uvek glasala kontinentalna, za republikance, kontinentalna Amerika. To su u stvari te patriote, koje Clintonka ponižava, zove ih seljačinama i tako dalje, koje, da kažem, imaju svoju neki interes duboki u sebi usađen, kao neku emociju, za održanje tog tradicionalnog koncepta te prve Amerike, bele Amerike i tako dalje. Znači da su velike razlike i u odnosu na unutrašnjost Amerike. Ono što je isto važno da se zna, jedan od prvih akata, evo sada, još nije stao na predsednik Biden, već je Harrisova, ne Harrisova, nego, pa ja mislim da je Harrisova baš, ili Pelosi. Pelosi već su primenili promene gender tog rečnika, gde su isključili sve moguće varijacije žensko-muško, da li je to tetka, teče, to se sve izbrisalo. Idemo na neku čudnu kombinaciju, već se polako prilagođavamo tom njihovom vokabularu. Sledeće što će da urade, oni će, ima preko 20 miliona i više, možda čak do 50 miliona izbjeglica raznoraznih u Americi, kojima će demokrate ili sada dati pasoše, jer pripremaju glasanje za 4 godine. Oni će sigurno glasati za demokrate. Znači, oni unapred pripremaju tu neku svoju igranku i računaju na te glasače. To su, znači, gej lobby, to su, znači, ovi izbeglice koji su dobili pasoše. To su, znači, neke marginalne grupe i koji su, stvari, predvođene. Ima tu dosta intelektualaca, ima Hollywooda puno, koji, stvari, vode te marginalne grupe. U obrazovnom sistemu su napravljene radikalne promene još 70-ih, 60-70-ih godina na štetu hrišćanstva i na štetu čoveka, ja bih rekla. Tu su sad, da ne širimo temu, obrazovni sistem je izmakao kontroli tradicionalne Americi još odavno. I to su u stvari žarišta, ognjišta liberalne kapitalističke Amerike. Da su ove prema, jer Amerika je imala to jako pristojno obrazovanje i kažu da od Drugog svjetskog rata na ovom, ove generacije koje izlaze su manje obrazovane nego svoje roditelje.
Tu ste u pravu. Ali ja opet postavljam pitanje, čekajte, ali to se sve desilo i kod nas. To se sve dešilo u Evropi. Zašto mi sad toliko lamentiramo na tom Amerikom? Ne lamentiramo, nego ona je kako tako, iako je na kolenima, u odnosu na sopstvenu poziciju, jel? U odnosu na sebe na koleni, dalje jaka zemlja. Znači, zato što je ona zanimljiva ili bila prva i sad je na kolenima. Svaki imperij mora jedno da padne, to je normalno. Ne lamentiramo nad Amerikom, nego prosto razmišljamo o budućoj Americi. Da li će ona biti korporativna i dalje? Jer kad kažeš duboka država, pitaj šta je duboka država, to se auto odomaćilo. Ma duboka država, to su korporacije koje imaju svoje interese duboko u vladi i u svim mogućim institucijama i u medijima. Sve medije u Americi drže 6 korporacije. Odlično ste rekli, ali vi upravo od 90. godina, kada je cijela ova igranka krenula širom sveta, pa nažalost najviše i kod nas, ništa se ne menja. U kontekstu. Sve ovo što sada mi pričamo. Sve gore i gore, menja se. Tako je. Gore i gore. Da li se ništa suštinski, znači, guši se slobode, dovodi se takozvana demokratija koja je zapravo anarhija, uvodi se liberalizam, uništava se konzervatizam, uništava se prave vrednosti i tako dalje. Njihova osnovna logika, osnovni princip je red iz haosa. Ordo de haos. De haos. Znači, red iz haosa. Znači, oni namerno prave haos da bi iz tog haosa napravili novi red, a to se zove veliki reset, taj novi red. Ali taj novi red su oni davno počeli. Oni su počeli od ovoga, ako znate, ovog Pajka, tu sam zapisivala nešto, baš čitala neke njegove knjige. Znači, njegova osnovna knjiga zove se Moral i dogma, Alberta Pajka. I on je ustanovio, on je 889. godine je ta knjiga videla svetlost dana. On je bio mason 33. reda i bio je satanista, vođa satanističke crkve. I on je osmišljavao, kažu da je bio human čovek, tako piše, osmišljavao je te velike revolucije čovečanstva. Jer oni razmišljaju na 50 godina, na 100 godina. I mi sad prisustvujemo trećoj revoluciji. Trećoj revoluciji i trećem uspostavljanju nekog novog reda po njihovom mišljenju. Ta revolucija se zove, tačno sam napisala... Kažu da je četvrta, ali dobra. Ne, zove se... Napisala sam tačno kako se zove. Samo mene to ovdje... Finalna socijalna kataklizma. Finalna socijalna kataklizma, znači on je 889. da kažemo te godine, znači evo ga, znači tu je vek i po skoro prošao, znači osmislio je, osmišljene su, prva revolucija je bila francuska naravno, druga je bila revolucija u Sovjetskom Savezu, ovo je treća revolucija. Pajka je doprživljeno za francusku revoluciju koja je inače koren svega. Da, da, ali hoću kažem, oni, znači u svakoj revoluciji oni imaju novo ispiranje i novo usmeravanje civilizacije u jednom pravcu. Znači, sad prisustvujemo, mi smo sada, budućnost je sad. Znači, ovo je sad. I ona knjiga koja je Fukuyama čuveni, koja je ovako maltretirala gomilu intelektualaca, ja sam tome razgovorima prisustvovala o knjizi Kraj istorije. Kraj istorije je knjiga koja je tamo nastala početkom 90-ih, ja sam i tada stavljala na dnevni red, u nekim okruglim stolovima koje sam vodila. I ljudi su je, to jeste globalistička i liberalna knjiga, uvodite u neko znanje o liberalnoj novoj ekonomiji, politici i tako dalje. Kraj istorije, spisali, kraj istorije, znači kraj demokratije, kraj onoga što je maksimum i ne treba ništa više od toga da se menja. A to što je maksimalno je ovo što znam sad uvode. Znači, ali ono što je tu zanimljivo i tačno, što mnogi nisu shvatili, kad je rekao kraj istorije, on je mislio, i to je tačno, da prestaje da postoji istorija. Prestaje da postoji istorija onakva kako smo mi do tada i ne do danas shvatili istoriju. Kao jedan sistem događanja koji su imali spontanitet, tu je bilo tu i tamo neka zavera kako su se institucije globalizovale, ne znam, zavera katolika prego ili ovi onako, ili, znači, naravno, zavera je legitimna, by the way, zavera je legitimna stvar u istoriji, poznata i tako dalje, znači, ali on je rekao, ne, ta istorija više neće da postoji, taj spontanitet se ukida.
hoću da kažem da je ta istorija ne postoji više, ta istorija koju smo mi učili. Ako govorimo o nekoliko tačaka koje su krucijalne, oni omeđe tačke. Znači, jedna od krucijalnih, možda najvrednija tačka u drugoj polovini 20. veka je rušanje Berlinskog zida 89. godine. Od 89. godine počinje implementacija neoliberalnog koncepta i od 89. godine se pojavljuje Bush i otvoreno govori mi, u stvari, we are building new world order. Da li bi to moglo da se veže, u pravu ste potpuno, da li bi to moglo da se veže sa, malo ste spomenuli, Agendom 21, u kojoj uveliko mi se da živimo i ulazimo i postaje nam takozvana nova normalnost, i s samom činjenicom, recimo, ja sam pokušavao malo emisijama, ali nedovoljno, mislim da to još uvijek ljudi ne mogu da razumeju. To je da nam se pojavljuje priča o tome, i to ozbiljne likove pričaju o kontaktima vanzemaljaca i velikih službi s jedne strane, a sa druge strane imamo, znači, dozvolu da se ugrađuje veštačko srce, znači, u ljude, da je potpuno prošlo da mogu mehanički delovi da se ugrađuju ljude. I onda kada sastavimo te dve stvari, dolazimo do priče upravo o Agende 21. Da. Na kraju, kada je treba da se uradi, kako da kažem, oni su došli do toga da čovek nije više savršeno biće, nego ćemo sada praviti nekog poluandroida koji će biti savršeniji. I nekako, ako gledamo ovo što ste rekli, sve se najavljuje u umetnosti, a to ništa nije, i književnost i sve ostalo, da. Negde i meni vrlo miriše da je to sledeći stadijum, ta poluandroidizacija. Sad, da li će to biti otvorena androidizacija, znači mešanje mašine i ljudi, ili se po tim smatra neko zombiranje ljudi koje sad negde onako, i to gledamo što vi kažete, svi razmišljaju, vide unisono priče, unisono, sad baš živimo i u Beogradu vidimo ljude koji nose gaće isto, svi nose isto na glavi i tako dalje. Tako da, vaš stav po tom pitanju. Hoću da kažem, znači, sad moramo da kažem ono što, pustimo mi za teorije zavere. Ja vas uvijek kažem, teorije zavere, to su smislili, u stvari, čije je smislio naziv teorije zavere? Jer oni su to smislili, već 90. su ubacili u igru, a u stvari je taj naslov, jer taj epitet je smišljen u vreme ubistva Kennedy-a. Kada je Kennedy ubijen, onda su se pojavile i nove teorije ubistva, ne ona koju su oni nama predočili. I oni su to prozvali teoretičarima zavere, teorijama zavere, i teorija zavere se onda vukla tako kroz medije i kroz naš vokabular, da bi eskalirala, recimo, 90. i 2000. godina, da svako onaj koji ne fura tu agendu, taj mainstream stav, da je on teoretičar zavere. A u stvari, reč je o tome da se vide nekoliko uglova posmatrana nekog događaja, fenomena, ubistva, atentata, i nije važno čega, vakcina, jel, i tako dalje. E sad, vratimo se onda dok se teoretičari zavere dezavuišu, mnogi su ubijeni, moram vam kažem, kad sam spremala taj odlazak u Ameriku da pravimo te emisije koje nikad nismo napravili, možda srećom, moj muž i ja, tad sam uspostavila bile kontakte sa teoretičarima zavere, kao i sa globalističkim likovima, i tad sam već shvatala do koje mere se vrše tajne ubistva, razno razne ubistva tih ljudi koji su opasni, da mogu da proizvedu masovno, da upute ljude u to, što masovnije u to znanje koje je anti-CIA, anti-globalističko znanje. I dan danas, evo sad pogledamo sada što se dešava u Americi, je, na primjer, se samoubio čovek koji izgleda uzeo taj laptop od Pelosi. Samoubio se u svom podrumu, a prethodno su bili agenti i tražili taj laptop. Pa se ubio isto policajac koji je bio prisutan dok je taj laptop nestajao, sada kad su upali 6. Možda je bio laptop ozračen, pa prosto sam umiru. Ima toliko ljudi ubijeno. Ubijeni su oni koji su hteli da otkriju sataniste u Hollywoodu. Ima jedna lista, sam gledala ovih nekoliko meseci, se ne vadim sa tih. Naravno, tu vagam, tu ima puno informacija, puno netačnih informacija, naravno. Te netačne informacije proizilaze iz onih koji hoće da namerno poturete, da bi srušili one prave istinite koje liče jedna na drugu. Znači, ali treba naravno se meravati. Ali ima jedan, tek se pojavio, naravno, to su sve faktografske stvari. Mislim da je bilo
12 imena poznatih koji su se samo ubili. To su poznate ličnosti od onog čuvenog kuvara koji se ubio. Bardem se zove, tako se na tako jeste, zove. Ima spisak, prate. I svi su se samo ubili na isti način. Vešanjem o kvaku. Svi su se ubili na isti način, na vešanjem o kvaku. To je jedan tekst izašao, to sam pročitala i to može da se utvrdi. Oni su stvarno svi umrli, onda su se samo ubili. E sad, taj dodatak je bio vešanje o kvaku, ali evo američki fazon. I sad, ja razmišljam kako kvaku, mislim, čitam taj tekst. I na kraju piše, ako hoćete da vidite kako se veša o kvaku, evo vam sajt. I on kaže, mislim, to su stvarno lude stvari, jel tako? Ali hoću da kažem, puno je ljudi koji su hteli da progovore, otišlo, nestalo, oko vakcina nestalo, ima tu liste, možda bi neko trebao da uvodi pa da napiše knjigu, da napravi, prosto, to je veliki posao, da, to su sve već provaljene stvari. Znači, pa dobro, ovaj čovjek, koji je provalio 11. septembra, da je to iznutra bilo, on isto ubijen sve sa čerkom, sinom i kučetom. Taj koji je provalio, prvi koji je provalio. Ali budite realni, ako vi stoki ljudi nestaju, ko će se baviti s time kad je to kancerogena, ove materije, prosto... Pa, mislim, to je novinarstvo sad uvijek. Ima neki novinar koji može da to istražuje. Prosto, to bi se čitalo, nažalost. Pa, slažem se. Ali bi videli doprinose tih ljudi. Ali teško da bi ovaj naplatio. Koji su samo ubili ili koji su ubili, koji su nestali. Teško da bi ovaj naplatio svoj članak, ovaj te što bi istražio i objavio te članak. Pa, hoću da vam kažem, ali sad ćemo videti šta će se desiti. Ono što je najstrašnije, dakle, govorimo sad o faktografiji, ne govorimo, utvrđujemo ko je teoretičar zavere, ko nije, šta je istina u zavere, šta nije. Nas su mnogo zaradili ovde. Mi se nekako, mi smo skloni tim nekim zarazama, recimo, to mi se jako ne sviđa. Ali da progovorimo, samo da imenujem dokumenta, pa gledaoci neka kopaju. Znači, postoje regularna dokumenta koja u stvari upućuju na to šta nam se dešavalo i šta će nam se desati i koje su namere. Taj, znači, agenda 2021 koja je usvojena 1992. u Ujedinjenim nacijama. Moje pitanje je bilo našem političaru, diplomati koji je tamo radio, kako je moguće da mi, ja sam tu agendu propustila isto, iako sam znala ta znanja, ali nisam registrovao agendu. Niko nije registrovao da je to usvojeno u Ujedinjenim nacijama. Ta agenda, gde sve piše. Pa je 2021. Pa je onda nastao NASA dokument, imate tamo na sajtu, mislim, i na internetu jednu ženu koja je potpuno taj dokument razradila, istražila i prinela nam NASA dokument. Vidimo da je NASA u stvari izvor najvećih monstruma. Da li to zbog toga što je onih 40 Mengelovih saradnika CIA spasila i prebacila u NASA-u. To isto imate dokumente. Pa su onda oni razradili taj dokument NASA-in, koji je u stvari potpuno se uklapa u ove druge agende. Pa onda imate agendu 2010 u Rockefeller fondaciji. To je najzanimljivija agenda jer je ona jedan model primene svih tih ideja i testiranja na čovečanstvo. Znači, tu ima priča o virusu, sve, kako napraviti, šta, gde... Da stanemo tu. Znači, sve je to, taj model u Rockefeller centru, te agende 2010 je perfektan. I on je u stvari, dakle, definitivno otvoreno modeliran u onom događaju 201 prošle godine. Gde su bili prisutni i Bill Gates i cijela ekipa i Bill Gatesova fondacija, Svetski ekonomski forum ljudi, onda onaj fakultet, John Hopkins je mislim da se zove. Znači, sve su to ljudi koji su tamo testirali to što će se nama dešavati već u januaru. A ovo je bilo u oktobru. Upravo u tom trenutku, dok oni to testiraju, kako će da primene na nama, Trump nastupa u Ujedinjenim nacijama u Savetu bezbednosti, gde on govori da budućnost pripada suverenistima, patriotima, suverenistima, a ne globalistima. I to obrazlaže kratak govor, ali epohala i hrabar. Znači, ja sam lično gledala to.
ne direktnom prenosu, naravno, nego je to izašlo po internetu i gledala sam, slušala sam. I vrlo interesantno, jedan od tih razgovora je bio, pita kako ćete sad naterati taj, da ljudi da prihvate ovo što Svetska zdravstvena je nabacila, naterala zemlje da prihvate oko COVID-a, oko pandemije, oko maski, oko svega, do kraja do vakcine. Kako ćete naterati, jer ima problema sa suverenstvima. Ima jedna Belorusija, na primjer, koja je sad pokazala da je otpor. Sad su ga stavili, dobila je sankcija, tako, Lukašenko. Kako ćete naterati, ima suverenih ministara zdravlja, ima suvereni, pa kaže, imamo i druge metode, ne samo te institucionalne, imamo, vi verovatno su rekli, stavimo u džep. Mislim, imamo i tu vrstu varijante. Znači, posle se videlo, to je Lukašenko baš negde i analizirao, da oni u stvari napadaju države, preko napadaju, jel? Omekšavaju tako što nude kredite, nude pare unapred, Svetska banka daje nešto lakše kamate i tako dalje, da bi mi prihvatili tu agendu koju nam nudi Svetska zdravstvena organizacija. Sljedeći dokument je, znači, koji je ušao u Ujedinjene nacije 2030 agenda, potpuno precizno, tamo postoji i film o tome šta će nam se dešavati, onako deluje bajkovito i monstruozno, u stvari, na kraju, kada razmisliš o tome, i podsjeća malo na ovo što Kina uvodi, to potpuno onaj face checking i sve to što je već napravljeno preko 5G sistema u Kini, što u stvari Kinezi dobijaju one tačkice, ako možda pratite to. Ako se ne ponašaju dobro, u skladu sa zadatkom, onda dobijaju neke tačkice negativne. I jedan baš novinar, vrlo simpatičar, koji je nešto hteo, neki slučaj da analizira u tom njihovom prezidijumu, jeli, komunistima, neka žena koja je nešto pravila, neku korupciju i tako dalje, on je dobio te neke tačkice i on je pokušao da uzme kartu da ide u grad kod rođaka nekih svojih, obližnji grad, i izbacila mu mašinu i kaže, imate tačkice, ne možete da napustite grad, pa vidjet ćemo kad se popravite, jel? Tako, to je taj neki sistem koji je kao lep, i onda pitaju klince neke kao, pa da, kaže, moramo se ozbiljno ponašati, odgovorno i tako dalje. Oni imaju baš poseban sistem tretiranja onih koji su neodgovorni, onih koji ne nose maske, onih koji ne slušaju kad im se kaže, oni se ne ponašaju i tako dalje. Znači, to je neka varijanta tog 2030, naravno, i tu sad dolazimo do ove robotizacije čoveka, transhumanizma. To ćemo posle, samo da još napomenem agende, i agenda Svetskog ekonomskog foruma, veliki reset. Znači, i to je u suštini ta knjiga koju je Schwab izdao, predsednik tog foruma, neformalnog, jel? Upravo govori o tome da je upravo trenutak da se sve što je bilo do sada ekonomskom sistemu poništi i da se pravi potpuno novi sistem. I tačno piše šta će tamo biti. Biće, na primjer, podržavljenje sve privatne svojine. To deluje potpuno nenormalno. To liči na oktobarsku revoluciju, na revoluciju kod nas negdje posle 45. i tako dalje. I taj državnu najamninu. Znači, ceo princip se radi da se narod baci u siromaštvo sa porodicama, da se onda veže za države. To se sad zove, taj novac se zove, taj, kako se zove, helikopterski novac. U Americi se sad je Biden predložio 1600, Trump je 2000, ovde mi smo dobili 100, je li tako? Znači, da se ljudi iz nemoći vezuju što više za državni novac i da u nekom trenutku počinje ucenjivanje tom vezom, jer hoćeš dobiješ vakcinu, ako hoćeš dobiješ 300 evra za porodicu, moraš dobiješ vakcinu. Mora vakcinuješ sve svoje porodice. Znači, to su te neke ucene koje se spremaju i koje je razrađen, taj koncept je razrađen. Znači, i da vas mnogo ne davim, ali onaj koji je zainteresovan, neka pogleda ovih, znači, pet velikih dokumenta koje su, znači, potpisali globalisti. Agendu 2021, Agendu 2010 u Rockefeller fondaciji, Agendu 2030 u Ujedinjenim nacijama, NASA dokument o budućnosti sveta i Svetski ekonomski forum dokument i knjigu koju je gospodin izdao i sve napisao. Znači,
To je to. Znači, ne trebamo mi sad da tražimo šta će se s nama desiti. Vidimo šta nam smeraju. Sad, naš je problem što smo mi, oni su već, na njih je već jedna nula. Mislim, borba između čoveka i monstruma. Za njih je 1-0. Zašto? Zato što su oni napravili već sistem koji funkcioniše za njih fantastično. To je taj sistem financijski, ekonomski, bankarski, koji njima svakoga dana upada parica u džep. Svakoga dana upada parica u džep. Oni ne rade, oni imaju više slobodnog vremena. I zato se bave transferom moći i nekim novim oblikom vladanja čoveka. Imaju više slobodnog vremena, njima samo federalne rezerve, znamo se šta je. Oni su privatna institucija. Privatna institucija, ima nekih ideja da je to Trump preuzela, ali još u martu mesecu, a to se još nikako nema dokaze i tako dalje. Ima puno tu stvari koje se ne znaju, mislim, dokaze ne postoje. Ali će ti dokazi vrlo brzo na jednu drugu stranu isplivati posle 24. januara. Znači, hoću da kažem, taj veliki bankarski sistem koji su u stvari oformili globalisti, u stvari eugeničari, možemo i o tome da pričamo, eugeničari, znači je upravo formiran, za formiranje tog sistema, recimo, prošlo je 50 godina. Hoću da kažem, oni su u tom sistemu bankarskom i uopšte tom celom, svim institucijama sveta, oni su postavili te institucije prema svojim ciljevima. Da se samo vratim na Svetsku zdravstvenu organizaciju, ovdje imam zapisano, znači, samo da nađem, pošto puno toga radim, hoću da pišem knjigu, tako što da vam kažem. Dobro, ali čekajte, pa neće da postave oni prema tuđim ciljima? Ne, hoću da kažem jednu stvar, vrlo važno. To je logično. Hoću da kažem jedno vrlo važno sve. Sad ću da vam kažem, vrlo važna stvar je, evo ga, vrlo važna stvar je da Bill Gatesa ne interesuju pare. Znači, to je jako važno da ukapiramo da njega pare ne... On ima para, njemu pare ne trebaju. Da onu vrhušku koja kroji ovaj sistem protiv čoveka, za transhumanizaciju čoveka, znači, njih pare ne zanima. Oni para, njima pare svaki dan samo ležu. Oni ništa ne rade, samo oni su napravili sistem preko centralnih banaka i tako da je sad tema posebna, koja u stvari doprinose federalnim rezervama i sve ostalo, znači, bankarski sistem njima puni svaki dan, im ležu parice, znači, njima pare nisu važne. Pare jesu važne na nižim nivoima vlasti i ekonomije. Naprimer, sad je tuča na američkom tržišu između Pfizer vakcine i ovih drugih. Ko će da otme tržište? Znači, 1-0 je za globaliste za sada. Oni, naravno, hoće da sprovedu transhumanizaciju sveta. Ideja je genijalna, genijalno monstruozna. Znači, da nas preko, moram reći, vakcine, preko vakcine, preko tog materijala u vakcini, povežu u jednom trenutku, povežu sa artificial, znači centralne veštačke inteligencije i da putem toga upravljaju našim telima i emocijama. Ono što moram da kažem, ja sam u knjizi koju sam pisala o Mandeli i tu sam citirala jednog velikog globalistu, njegovu knjigu, Žaka Talija, gde on u svojoj knjizi, ja sam samo te dve fusnote, evo jedna fusnota i druga fusnota, i ovo ovde, dakle, o Žaka Taliju, knjiga je izdata kod nas, Kratka istorija budućnosti. Tu se detaljno vidi šta nam smeraju i kako će se raspasti i kada Amerika, na koji način će vladati nama i tako dalje, našim telima, da će se određene osobine će biti zabranjene. Moramo da se složimo na stvari da nikad baš 100% te agende ne uspeju, da uvek bude nekih poremeća i tako dalje. Ali ono što je opasno, što vidimo do sada, da oni te sve svoje ciljeve, bar decenijama, pa čak i vekovima, ostvaruju.